kad god radim neki veći komad, moram da razmišljam kako da ga rasklopim. Znači, sve što radim, radim ili na točkiće, ili na rasklapanje. Tako da, u nekoj strategiji kako da se, u stvari, kako da se dovijam i kako da rešim taj svoj problem, odlučio sam da radim neke manje stvari. Naprimer, počet sam da skupljam neke predmete od kojih bi moglo da se napravi neka skulpturica tog tipa, kao što kulinari rade. Ovo može biti salveta, ovo je neki krastavac od volana. Onda imamo ovakve stvarčice i to sve kad se postavi, to u stvari deluje kao jedna jestiva stvar. Znači, evo i od nekog tuša može nešto da se doda. Ako gledate kako današnji vrhunski kuvari rade, oni samo slažu jedno na drugo. Sve je važno. Važne su boje, voće, povrće, sve mora da se uklopi. Ovo je možda za dezert kasnije. Ok, izgleda, možda da dodamo još jedno parčence boje. Gotova stvar. Pravit ću male video radove kako ja spremam ova svoja jela. Znači, to je neka sad skulpturska zdrava hrana, što bi se reklo. Možda bi mogao i tanjire da pravim i da sve to zajedno bude jedno novo dizajnersko rešenje sa jedne strane, a sa druge strane da vidimo od čega se sve zaista skulptura može napraviti, a to je problem koji ja rešavam proteklih 25-30 godina. Zdravko Joksimović je diplomirao i magistrirao na Vajarskom odseku Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu, gde radi od 1992. godine, trenutno u zvanju redovnog profesora. Doktorirao je 2015. Njegovi radovi zastupljeni su u svim relevantnim muzejskim i privatnim zbirkama u zemlji. Dobitnik je niza značajnih nagrada i priznanja. Ja mislim da u svakom ateljevu postoje police sa milion potrebnih, vama se bar tako čini, sa milion potrebnih stvari bez kojih ne možete da funkcionišete, od dleta, šafova, bušilica i svega toga. Znači, trpate iz prostog razloga što vam stalno nedostaje prostor. I naravno, pokušavate da znate gde se šta nalazi. Znači, ova stvar ima neko svoje mesto. I u ovom haosu sve ima neko svoje. Uvek je to na... Uvek je ovde čekić, uvek su tamo dva metra, uvek je, ne znam, nija, sve mora da vam bude na izvestan način na dohvat ruke, ali meni je ovde najvažnije da imam policu gde mogu da postavim, da ne kažem, receiver i zvučnike, iz prostog razloga što u ateljevu mi je uvek na drugom programu Radio Beograda uključen uređaj. Prva stvar koju uradim u atelje je, evo, kao ovo. A onda idemo dalje. Početak rada Zdravka Joksimovića se vezuje pre svega za galeriju Studentskog kulturnog centra. Generacija koju čine četiri najznačajnija predstavnika pored Joksimovića, Apostolović, Krgović i Petrović, dakle njih četvorica su kroz te radionice pokrenuli jednu drugačiju, da tako kažem, metodologiju i drugačiji način promišljanja skulpture. Radionice su se bazirale na konkretnom odnosu prema materijalu. Svako od nas ima neki svoj senzibilitet i on non-stop pravi tu selekciju, šta mu se sviđa, šta mu se ne sviđa. I to što mu se dopada može da odvaja na stranu i da prikupljanjem tih stvari može da napravi verovatno neku kombinaciju koja sve zajedno ima neku estetsku vrednost.
E sad, taj prvi početni period je, uvek se prepoznaje kao nešto novo na sceni, uvek je obeležen tim terminama nova skulptura ili mladi beogradski skulptori i generacijski jedan talas koji je baš, kao kažem, i bio inherentan nekoj metodologiji rada Studentskog kulturnog centra. Tako da vrlo brzo, to je već, mislim, od kraja 80-ih, početkom 90-ih se ta generacija profilisala i svako je izrastao u jednu, vrlo ovako da kažem, značajnu figuru na kulturnoj sceni, na umetničkoj sceni. Od svega toga može da se napravi skulptura. Može i od ovakvih stvarčica koje su čista slučajnost. Znači, vi pravite neke eksperimente i onda taj eksperiment može da bude sasvim dovoljno, s jedne strane, upečatljiv likovno, a u isto vreme može da ima i neku vizualnu atraktivnost. Ali ovo kad bi se uvećalo, to isto tako ima neku drugu vrednost. Naravno, svako uvećavanje u stvari uvodi neka nova pravila. I ovo je jedna vrsta u isto vreme ironije prema onome što nam se nudi svakog dana. Postoji nekoliko ključnih punktova koji su meni jako bitni od samih početaka Joksimovićevog stvaralaštva. Dakle, to je taj poseban odnos prema materijalu, prema načinu na koji se vajarski obrađuje materijal, drvo, terakota ili neki čak radovi koji su, ja bih prenazvao, kolažni. To je drugi bitan moment gde se sada ti materijali stavljaju u funkciju možda čak i nekih asamblaža, manjih nekih kolaža ili kolažnih skulptura koji uključuju i nađene predmete. To je sada jedna specifičnost koju je Zdravko razvijao tokom 90-ih pa nadalje i mislim da je u tom posebnom segmentu dostigao i najsubtilniji odnos prema jednom, da kažem, načinu koncipiranja skulpture od preciznosti vajarskog zanata, da tako slobodno kažem, pa do nađenih trivialnih objekata koje stavlja u juxta poziciju ili neki dijalog kroz te kolažne skulpture, koje sad same po sebi su specifične po trećem i najvažnijem možda po tekstu, a to je ta duhovitost i jedna suptilna neka ironija i čak posle kasne i samo ironija koja je uvek primetna u njegovu radu. Dakle, duhovitost je nešto što je ključna, kažem, karakteristika Joksimović rada od samih početaka i mislim da su njegove skulpture imale i drugačije konotacije, nekada i erotske konotacije, ali uvek sa tim duhovitim šarmom koji je spajao nešto što je nespojio, jedne zanimljive igre i dijaloge različitih elemenata koje prave te možda i asamblaže ili skulpture ili kako god bi ih nazvali. A ovo je još jedna kulinarska kombinacija. Nekoliko elemenata, sasvim dovoljnih. A ovo je skulptura koju imam u crtežu već skoro 10 godina. Odnosno, ovaj šlauf sam preuzeo od jednog drugara, pozajmio fenomenalan kineski šlauf, koji ima jedan fenomenalan oblik. I naravno, skinuo sam kalup i ovo je sad porcelanski komad. Ovaj komad je bio ispod sumorovača na posljednjoj izložbi. Nekad su se ove stvari radile jako dobro i ti oblici su imali i neku svoju likovnost. Danas se sve radi brže i nemate prosto vremena da se bavite svim ovim spojevima, da to ima i neku svoju lepotu. Danas se sve uradi instant i onda se izgube određene vrednosti. Kad naiđete na neki predmet od pre 20, 30, 40 godina, shvatite da su tada ljudi imali, da ne kažem, više osjećaja i to osjećanje su pretvarali u lepotu. A danas toga više nema. Ali vreme nećemo promeniti, tako je. Tako je kako je. Ovo je samo ideja koja govori o tome kakve dve stvari ću da uparim. Ali nekakav osjećaj za likovnost će morati ovu situaciju da promeni ili, što bih rekao, da je doteram, odnosno da je uvedem u neki red. Skulptura i nije ništa drugo nego dovođenje oblika u red. Početkom ove godine dodeljena mu je ugledna Politikina nagrada za najbolju izložbu u 2016.
Reč je o samostalnoj izložbi skulptura i crteža, reanimacija umetnika posle 30 godina sa 4 tematske celine koja je održana u Beogradskoj kući Legata. Žiri za Politikinu nagradu podvukao je, kako je Joksimović pokazao, izuzetno profilisan opus autora, čiji se prepoznatljiv senzibilitet sagledava kroz odnos prema telu i telesnom, koji kod posmatrača proizvodi nelagodnost u doživljaju predstavljenih figura. Uočen je njegov specifičan postupak kombinovanja tradicionalne vajarske tehnike s aplikacijom nađenih utilitarnih predmeta, prefinjen humor, kao i autoironična refleksija društvenih procesa koji su nam poslednjih decenija deformisali i tela i psihu. Podcrtano je da je on ovom izložbom potvrdio stvaralačku zrelost, ali i sposobnost da se zaista reanimira, preispita svoje autorske pozicije i napravi novi iskorak u kontinuiranoj produkciji koja dostiže sam vrh vajarstva u Srbiji. Ovo je prostorija u kojoj se nalaze skulpture koje imaju erotskog u sebi, odnosno otvaraju neki problem muško-ženskih odnosa. Svo vremeno dok sam radio Sumorovača, koji je zapravo nastao kao reakcija na neku fotografiju koja mi se dopala, jedne umetnice Sophie Calais. I na toj fotografiji je Sumorovač koji je pao, znači koji je izgubio borbu. I ta ogromna snaga poražena me je prosto negde privukla. Fotografija je bila dovoljno upečatljiva. I tragajući za načinom kako da predstavim u stvari taj poraz, ja sam tog prvog sumorvača postavio na sušilicu. Ta ideja da na sušilici bude samo ženski veš i u početku bila takva da sam želeo da napunim tu sušilicu sa ženskim vešom. Međutim, kako sam imao, odnosno dobio sam od mog drugara Ace Rafajlovića povodom one njegove izložbe XXL, dobio sam gomilu gaćica ženskih. I ja sam to tako postavio, međutim, jednostavno mi nije u toj nekoj moje želji da to bude što likovnije, nije mi ta količina odgovarala i na kraju sam to sveo samo na jedne gaćice na kojima piše Love. Posebno poslednje godine, što se može primetiti na nedavno održanoj izložbi u kući Legata, reanimacija umetnika posle 30 godina, primećuje se ta neka autoreflektivnost, ali refleksija društvene zbilje koja je uticala na naše telo. I tu bih sad želeo da naglasim da je možda i ključna tema odnos prema telu, prema izvitoperenom, negde deformisanom telu, što se vidi u poslednjim serijama skulptura, pa i čak kroz neke autoportrete, kao jedan rad Pijeta, na primer, koji predstavlja i na izvestan način autoportret umetnika, može da promišlja koliko je naše telo podložno deformacijama u društveno-političkom kontekstu, u tih turbulentnih perioda, da koji su nama deformisali, da tako kažem, i telo i psihu, i da se kroz jedan opet umetnički izraz poigra sa tom referentnim poljem, sa društvenim kontekstom koji neumitno i nas same deformiše. Vreme koje sada živimo i sa telom u ovom vremenu može zapravo samo kada se pogledamo u ogledalo, možemo sami sebi da posvedočimo u stvari da smo se promenili. Znači, te neke promene koje se dešavaju, koje su na izvestan način vidljive, govore i onim drugim promenama kojih nismo svesni. Znači, ne samo da se mi fizički menjamo, mi se i duhovno menjamo. Mi drugačije mislimo, drugačije se ponašamo, drugačije se odnosimo jedni prema drugima. Skulpture zapravo govore o toj transformaciji, o transformaciji međuljudskih odnosa na ovom području, kažem području namerno, zato što mislim ne samo na ovu zemlju, nego i nešto malo šire, na ovo područje famoznog Balkana. Ovo jesu spomenici običnim smrtnicima, onim ljudima koje ovo vreme nije mazilo, nego naprotiv, kroz njihove sudbine se ovo vreme i tekako odražavalo. Znači, sve one negativne strane ovog vremena zakačile su prvenstveno obične ljude. Prvenstveno svedoči taj spazam koji je prisutan u njegovom pokretu i svedoči sa nekom deformacijom, odnosno govori o tome da smo se svi transformisali za ovo vreme, samo što neko
neko je toga svestan, odnosno svestan je te deformacije, dok, nažalost, većina ne želi to da prizna. Treći segment se sastoji od svega onoga što trpamo u naš organizam. Ovaj segment upravo govori o tome, o tom nekom unutrašnjem koje na jedan poseban način doživljava promenu, na kraju krajeva o neverovatnoj količini informacija sa kojima nas bombarduju svakog dana. Jednostavno, možda telo s jedne strane može da izdrži, ali psiha ne, a sa druge strane psiha može da izdrži, ali telo popusti. Prema tome, to su stvari kojih polako bivamo svesni, ako neko uopšte ima vremena da se osvrne. Mudrost prostornih sklopova, nazovimo ih starinski, skulpturama, Zdravka Joksimovića, jeste u tome što on uvezivanjem njihovih pojedinačnih delova u celinu, a potom i u ambijentalni sklop, sveukupni civilizacijski raspon sažima u lapidarni 3D model. Od drevnog sveta primarnih skulptura u terakoti, renesansne minucioznosti i zanatstva, preko artefakata industrijske epohe, ready-made-a, do anatomije dezorijentisanog hiperkonzumenta postindustrijskog doba. U njima ima humora, groteske, paradoksa, igre, apsurda, kritičke oštrice, svega pomalo. I smirene zgranutosti čoveka renesansnog kova pred zagađenom bujicom nadolazećeg. Zapravo, ja kad se bavim figuracijom, ta figura je ubačena u neku situaciju koja pravi određenu atmosferu. Tako da i to izvestan ansamblaž. Znači, ja prosto ne umem ništa da napravim, a da to nije nekakav ansamblaž. I ovde, na ovoj skulpturi, u stvari, da je sad ne otkrivam, zove se dva meseca iz prostog razloga što sam iskoristio ove oči i ove zenice da ubacim dva meseca. Znači, i ovo je nekakav ansamblaž. Zapravo, sve su to stvari koje se na izvestan način dovode u vezu i tek kroz taj spoj one zapravo funkcionišu. Tu se u stvari dešava taj neki, da ne kažem, tu se otvara taj neki duhovni prostor. Kao, ja sam ovo zaštitio, Kobajagi, naravno. Ali ovo ovako dobro izgleda. Sa ovom prašinom izgleda sasvim u redu. To je bilo na izložbi u Ulusu. Mislim, 2012. Pokaže jezik. Čak i ova prašina kad uđe u ove male pukotine može da na izvestan način patinira, što je takođe okej. Okay. Zdravko Joksimović baš profilisao koji je jedan od naj, možda, zanimljivijih umetnika koji uspeva da se u tom jednako baš široko rasprostranjenom načinu korišćenja upotrebnih predmeta ili predmeta koji su nađeni čak i na otpadu, na đubrištu, kako se sad oni mogu rekontekstualizovati ili uključiti u jedan umetnički rad. I baš mislim da se on po tome i prepoznaje, zato što uvek zadržava taj odnos vajarski ka negde artikulaciji rada, ali ti predmeti postaju samo neki oslonac, samo neka, da kažem, digresija ili samo neka fusnota koja naglašava sve te vajarske komponente čitavog asamblaža i nekada čak nose izvesnu simboliku. To su poslednje vreme čak i na nekim radovima simboli koje referišu i na kontekst zemlje u kojoj je odrastao, Zvezda Petograka, na primer, socijalističke Jugoslavije, ali jako retko Zdravko Joksimović koristi baš tu eksplicitnu simboliku, osim ukoliko se ona ne uklopi u jedan njegov geštalt, jedan njegovu ideju i viziju i poetski neki okvir na koji način formira skulpture. Svi smo pod tom nekom tenzijom da li ćemo danas morati da uradimo ono što je naš današnji domaći zadatak. Znači, svi imaju neku presiju da li će moći da odgovore na ono što ih život prisiljava. Znači,
pun si nekih obaveza i tih obaveza je sve više i više. Mi smo prisiljeni da smo sve vreme dostupni, da izvršavamo sve zadatke, da budemo tačno tu, odnosno u određeno vreme, na određenom mestu. Sve se svodi na ispunjavanje određenih zadataka i prosto čemu služi ta jutarnja kafa nego da proveriš spisak šta sve moraš da uradiš, da li ćeš sve moći da stigneš, odnosno da li će ti tih 10, 12, 15 časova biti dovoljno sve to da uradiš. Tako da čini mi se da i umetnost je mogućnost ne kako da pobegneš od toga, nego kako da tu realnost drugačije obradiš. Prosto postoje neka druga sredstva da kažeš nešto o tome, evo ja se protiv toga bunim, ja se sa tim ne slažem. To nije moj način, ne života, nego to nije moj način gledanja na život. Stvari, ja ne želim da budem samo taj jedan mali šapčić. Hteo bi nešto, neko zadovoljstvo sebi da priušti. Ne može se to svesti samo na godišnji odmor. Ne možeš da čekaš 6 meseci kako ćeš sebi da daš malo oduška. Svakog dana moraš da pronađeš, odnosno da ukradeš neki trenutak kako da budeš sam sa sobom. Kako neko malo zadovoljstvo, svejedno da li je to gledanje u reku, da li je to čitanje, da li je to slušanje muzike, nebitno. Umetnost ti možda malo više ili češće ti pruža tu šansu da budeš svoj na svom. Inače si šta? Samo šapčić. Skulptura ima neki svoj život koji ne prestaje činom realizacije. Ona živi, da ne kažem, tek kasnije počinje da živi. Kad se vi odvojite, kad nemaš više taj neki emotivni kontakt sa njom, iz prostog razloga što si je ti na izvestan način završio. To kao nije tvoja stvar. To je samo prvi deo priče. Ona počinje u stvari da te ponekad opseda tek onda kad si je završio. Pitaš se u stvari, a da li sam ja zaista postigao to što sam želao, u stvari da li je to zaista najbolji način na koji sam ja želao to neko svoje osjećanje. I da se maskiram. Ali neću, to ću Danijeli da poklonim za... A ja ću tebi ovdje ovako. Ja, vidiš, mogu bi. Ekstra. Hvala ti. Ja mislim da bi ti ovo tebi super stajalo. Pa da. Hvala ti. Super. Evo i ja sam nešto dobio. Ne da mirišu fantastično sa tim nekim finim... šmekom vajarske prašine ili prašine iz ateljeva. Kao u onom filmu.